A mi štampu danas prelistavamo sa bivšim potpredsjednikom vlade Nebojšom Čovićem i direktorom Color Press grupe Robertom Čobanom. Dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Tebi je već dan. Da. Evo, šta je za vas, gospodine Čović, najvažnija vest? Ono što je svakako interesantno, to je da danas predsjednik Vučić razgovara sa predsjednikom Putinom telefonom. Glavna tema je cena gasa. A potom u Beograd stižu Sergej Lavrov 7. juna, odmah posle njega Olaf Scholz 10. To je dobro, važna je vest, razgovori između predsjednika Rusije i predsjednika Srbije u smislu rešavanja problema za novi gasni aranžman. A pravo da vam kažem, ne znam šta da izdvojim pre. Toliko ima važnih vesti pod navodnicima iz svih oblasti, ali mislim da je ovo, što sam rekao, vrlo važno zbog svega onoga što treba da prođemo u narednom periodu. Vidimo šta se događa u Evropi i u čitavom svetu, koliko su prisutni problemi sa snabdevanjem, energentima. Jednostavno, onako, opšte turbulentna situacija na svim poljima. Što mislite da je realan danas ishod ovog razgovora Vučića i Putina? Pa mislim da je realno se završi pozitivno. Da li će cena biti ista, to ne verujem. Imajući u vidu da je cena gasa dostigla određeni viši nivo. Očigledno da Rusija ima mogućnost da, kako kome, da određenu cenu. U svakom slučaju, dobro je što nismo na spisku neprijateljskih zemalja. Jer za njih M ide neka posebna cena, M je valuta u kojoj se plaća rublja, što zapravo i ne vidim kao neki veliki problem. Vidjet ćemo kakva će cena biti. Ne očekujem da to bude maksimalna cena, očekujem da bude razumna prema Srbiji, ali ne mogu ništa da prejudiciram. Naravno, da. Šta vi mislite? Evo, gledamo ove snimke. Mislim da će predsjednik Vučić u narednih par nedelja, mjesec dana imati prilike da pokaže svoje šahovsko znanje. Pošto je tako, ono je, kao što smo čuli, dosta na zavidnom nivou. Morat ćemo da vidimo šta će se tu žrtvovati, koje figure će se žrtvovati. Morat će maestralno zaista da se odigra. Davno nije bilo da se oko ovako važnih stvari, oko ovako napete globalne situacije redaju tako važni igrači, što u ovom telefonskom razgovoru danas koji ste pomenuli, što u posetama koje će uslediti. I ne radi to samo Vučić. Čuli smo da su se ovih dana sa Putinom čuli i neki drugi lideri iz Evrope i prosto svako tu pronalazi. Postoje stvari koje su principijalne, to je, mislim, zaista za sve ljude osuda rata i osuda ruske agresije, ali opet svako zna zavisnost svoje ekonomije od energetskih resursa sa različitih strana. Opet, kada reču o Srbiji, zavisnost svoje ekonomije od Evropske unije i u smislu investicija i u smislu trgovinskog bilansa, tako da će tu zaista trebati veliko znanje i umeće da se kroz te sile i haridbe prođe i da Srbija iziđe što manje oštećena kroz sve to. Da, pa što mislite, će li uspjeti Srbija to? Evo, ne znam, danas je 90. Evo, vidjeli smo jedan naslov, Srbija skoro stotinu dana, uskoro će biti 100 dana od početka rata u Ukrajini, pokazuje svetu da može da se vodi ta nezavisna politika. Mislite li da će uspevati i dalje posle ovih susreta koji slede u junu? Danas je 95. dan od vojne operacije Rusije u Ukrajini. Mislim da Srbija ima dobru poziciju. Što se tiče šaha, pa ponešto se razumem u šah. Najbolje u ovakvim situacijama žrtvovati konje ili ti skakače. Što znači šta? Nadam se da nećemo imati potrebe da ništa žrtvujemo, nego da zauzmemo i dalje ovaj položaj koji imamo, bez obzira na sve pritiske. Jer ono što se događa, bukvalno, treba gledati realno. U Evropskoj uniji imamo ogromna previranja. Malte ne pucanje po šavovima, što me, ajde, u principu ne raduje, ali mi moramo da budemo vrlo oprezni, zato što takva previranja izazivaju veliki stepen ubrzanja kod ljudi u Evropskoj uniji da se završe neke stvari. Jedna od tih stvari je taj pritisak nezavisno, pa hiljadu puta nezavisno Kosovo. Pored svih ovih događaja pomenuli smo, naravno, i Putina, i Lavrova, i Šolca.
mislim da će doći i parlamentarka, gospođa Kramor, jel? I ona sa nekim spiskom. Sad se tu postavlja pitanje. Znate, naši parlamentarci kad idu u neke druge zemlje, teško da ih prima predsednik tih zemalja. Tako da treba odmeriti ko će gospođu von Kramon primiti, imajući u vidu da je ona izvestila za Kosovo i Metohiju. I ja još nisam video njen izveštaj i ono što sam video, u svim tim izveštajima nije realna slika data na Kosovo i Metohiji gde se krše elementarna ljudska prava, naročito nealbanskih zajednica, između ostalog i srpske zajednice. Jednom rečju moramo gledamo vrlo racionalno na sve ovo što se događa i ono što mene interesuje, ne znam ko može i kako može da proceni, a to je kako će se sve ovo završiti. Vidim da Scholz najavljuje do pobede Ukrajine. Da, po meni to nije realno, ali znam da obe strane žele pobedu. I da čini mi se da će to dugo trajati, ne samo kako će se završiti, nego kako će izgledati cela Evropa posle svega ovoga što se događa. A kako bude izgledala Evropa, imaće dosta uticaja na to kako će izgledati i kompletan svet. Da. Srbija ima svoje nacionalne i državne interese i mi treba da se krećemo u tim okvirima. A da ih ne nabrajam, ali vrlo kratko da kažem, sigurno je da je nacionalni i državni interes da Kosovo i Metohija ostane Srbija, što i jeste, da se ne zaboravi da su Srbi prisutni u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini. Naprimer, eto ta dva. A nakon toga možemo da nabrajamo puno drugih stvari. Čini mi se da svako od nas koji živi u ovoj državi mora da ima taj elementarni patriotizam, jer ja polazim od toga da najviše volimo svoju državu u kojoj živimo, a to je da se držimo naših nacionalnih i državnih okvira i interesa. Kad ste to pomenuli, vidim da, ali dobro, mi ćemo reći razgovarati, imam posebno tu temu u vezi sa ovim Kissingerovim predlogom koji kaže da Ukrajina treba da da teritorijalne ustupke Rusiji kako bi se rat završio. On kaže, Zelenski kaže, on je pomešao godine, ovo nije 1938, već 2022. Međutim, vidim da neki nemački mediji podsjećaju, upozoravaju naravno da jednog dana svakako se mora sesti za sto sa Putinom i neki njihov zaključak je kompromisi su uvek truli. Apsolutno. Vrlo zanimljiv jedan zaključak. Da se nadovežem na prethodnu diskusiju, kako god taj rat da se završi, ovako kao kaže gospodin Scholz, pobedom Ukrajine ili pregovorima, što je mnogo realnije. I nekim trulim kompromisom. Trulim kompromisom kakav je uvek bio ako nije došlo do superiorne pobede. Očigledno, Rusi nisu bili u stanju da izvedu superiornu pobedu i teško će biti, nadamo se, bez korišćenja nekog oružja koje niko od nas ne želi da bude iskorišteno. Ukrajinci uopšte u ovoj situaciji kada Zapad ne sme direktno da interveniše, isto teško da mogu sad da oslobode recimo Krim ili sve ove teritorije koje su Rusi zauzeli, tako da će neki kompromis biti moguć. Ali da se vratimo na nas. Da, mi ćemo, kako god da se završi rat u Ukrajini, mi ćemo ostati geografski ovde gde jesmo. Mm-hmm. A mi smo tu okruženi sa zemljama koje su u NATO savezu i koje su u Evropskoj uniji. Znači, naša strategija mora da bude kratkoročna i dugoročna. Kratkoročna je ovaj šah o kome smo govorili, da izbegnemo sad sve rizike, opasnosti i s jedne i sa druge strane, a dugoročna da nekako mentalno kao narod prihvatimo da se ne graničimo s Rusijom, da naše granice nisu granice Belorusije i Rusije i da prosto i građane i na neki način kroz medije, o tome se mnogo priča, stavimo u izvesnost šta je to gde ćemo mi geografski ostati. Niko neće iščupati Srbiju i staviti na drugo mesto. I ono o čemu smo pričali, mislim, pre dva meseca kad nismo smeli da pričamo, da smo došli na dan predizborne tišine, da prosto neke stvari vi, recimo, neke stvari se zaboravljaju. Kada je 6. aprila 1941. Hitler bombardovao Beograd, Sovjetski savez je tada bio saveznik Hitlera. Bio potpisan pakt između Staljina i Hitlera o nenapadanju. Su podelili Poljsku. Znači, Rusija je, normalno, koji se velike sile, uvek gledala svoj interes. I 6. aprila 1941. Rusija je bila saveznica Hitlera. To ljudi danas kad im kažete ne znaju. Znači, mi moramo gledamo, naravno, svoj interes.
Ne da gledamo kako je nekad neka ljubav izgledala i kome smo po koju cenu prodali NIS, koje godine, nego prosto gledamo kada smo mi najviše teritorija dobili. I ko su nam bili saveznici u Prvom svetskom ratu kada je nama pripao srpski deo Banata? I ko je izgurao sa Pupinom da srpski deo Banata pripadne Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca? Mislim da, naravno, to su teme za dugoročno razmišljanje. Ja verujem da i predsednik Vučić i ljudi koji vode zemlju ili uopšte žele da vode zemlju u budućnosti razmišljaju o tome. A kratkoročno, a to govorim u ovoj godini, u narednim mesecima, naravno moramo da se izmigoljimo od nekih pogrešnih poteza. Da, verujem da gospodin Čović ovde ima nešto da doda, a odmah ću vam dati... Imao bih puno šta da dodam. Odmah ću vam dati, samo ovde Čobano, samo ovde... Roberta, da pitam ovo. Kada pričamo o tim šahovskim potezima i slično, i kada ti kažeš da je sad pred predsednikom ta neka šahovska igra vrlo teška, zahtevna i tako dalje, kako ti se čini do sada? Evo, ako možemo da ocenimo ovih 100 dana koji su iza nas, da li je bio dobar? Do sada je to bilo vrlo uspešno. Da, do sada je to bilo zaista vrlo uspešno i prosto rezultati su tu. S jedne strane, sve firme koje su zapadne tu, su i dalje tu, sve firme koje trguju sa Srbijom i zemlje koje trguju sa Srbijom i dalje trguju. Nismo došli, kao što je gospodin Čović rekao, na rusku listu nekih neprijateljskih zemalja. Znači, do sada je sve bilo okej. I naravno, kada pogledate koliko je Rusija veliko tržište nekim velikim kompanijama, a one su otišle iz Rusije i zamrznule svoje poslovanje u Rusiji. Znači, u nekim drugim okolnostima, na jedan telefonski poziv tim kompanijama bi mnogo manji bol bio da napuste srpsko tržište. Znači, mi smo izbegli taj scenariju, a mogo i onda se desi u nekim okolnostima. Znači, to je zaista do sada bilo, eto, koliko, 90 dana, 3 meseca je trajalo. Naravno, se pritisak povećava, naravno, da što duže rat traje i svi... Sa svih strane, ja mislim, mole Boga da prestane rat. I ovi ljudi koji se bore u Ukrajini, koji su bombardovani, videli smo ove snimke zadnjih dana, kako se sve to oružje koristi. I Rusi, verovatno, kojima sad šalju regrute, pomerili su godinu starosti za regrutovanje. I Evropljani, osim možda nekih kojima kuca taksimetar u profitu, kojima kuca taksimetar u geopolitičkim pozicijama, tako da uvek neka manjina profitira, tako je bilo i u građanskim ratovima u bivšoj Jugoslaviji, ali mislim da je većini stalo da se to što pre završi. Da, i videli smo da je Mađarska uvela vanredno stanje i da zemlje zaista strahuju. Grčka najavljuje moguća neka isključenja struje i to usred turističke sezone, jer strahuju od potpune obustave ruskog gasa. Ma dobro, to smo sve videli. Naravno, niko ne želi rat. I sad kada bi mi analizirali zašto je došlo do rata i kada bi analizirali šta se sve zapravo događa, imate jako puno kontradiktornosti. Neuspešna je ruska armija i tako dalje. A s druge strane, se svi naoružavaju, a neuspešna je ruska armija. Znači, zašto, od čega i zbog čega jedan takav strah. Potom, toliko davanje oružja i toliko naoružanje i guranje raznih vrsta naoružanja u Ukrajini u svakom slučaju ne govori u prilog mira. A mi smo ti koji zapravo znamo šta je i rat i šta sa sobom nosi i kakve sve posledice. Što se tiče naših nacionalnih i državnih interesa, oni moraju da budu vrlo jasno definisani kada je u pitanju Kosovo i Metohija. Ne možemo to zaobilaziti kao kada je u pitanju i položaj Srpske nacionalne zajednice u Bosni i Hercegovini, tačnije u Republici Srpskoj, a očigledno i šire. Mislim da podsjetim samo da taj 6. april naše bombardovanje, tačno je ovo što je rečeno, ali postoji 6. april 1945. godine. I rusko-finski sporazum, a znamo kakve se sad komplikacije prave oko svega toga. Što se tiče oslobađanja, pa nekako smo imali prilike da i u Prvom svetskom ratu i u Drugom svetskom ratu sami sebe oslobađamo. Čak i mnoge naše susede koji su sada zamenili teze u ovom ambijentu potpune revizije svetske istorije. Ispado smo okupatori posle Prvog svetskog rata, oslobađajući delove i Hrvatske i Crne Gore i tako dalje. Znači, to je vrlo, vrlo relativno, ali mi dosta dobro balansiramo 95 dana u okvirima naših nacionalnih i državnih interesa. Isto tako moram vrlo jasno da kažem da
ne možete gledati ni svet, ni Evropu bez Rusije, naročito Evropu. Znači, nije Evropa zapadna Evropa. Evropa je i zapadna i istočna Evropa. Stvari moraju se sagledaju vrlo jasno, bez ikakvog navijanja, bez ičijeg lobiranja. Ja niti sam ruski čovek, niti sam NATO čovek. Sarađivao sam, samo da završim, Marija, sarađivao sam sa NATO-om, imao jako uspešne rezultate posle svega onoga što su nam uradili kroz NATO agresiju. Ali mi jednostavno nemamo pravo da navijamo ni za jednu ni za drugu stranu, već samo isključivo za našu stranu i za naše nacionalne i državne interese. Onima kojima je do toga da poklone 16-17% naše teritorije, neki izađu javno. Onima kojima je do toga da se eksplicitno uvedu sankcije Rusiji, neka pogledaju istraživanje javnog mnjenja. 83% građana ove zemlje je protiv toga, a kada uđete u istraživanje u okviru stranačkih glasača, kod SNS-a je manje od 2% za sankcije. Kod SPS-a je slična situacija. I drugo, mi ne možemo politiku da menjamo svako jutro i svaki dan. A da ima puno licemerija, ima jako puno licemerja sa raznoraznih strana u pristupu. Isključivo nacionalni i državni interes, pa valjda smo patriote. Dobro, da, ali očigledno da su sve stranke, većina stranaka jeste gledala ta istraživanja javnog mnjenja pre izbora i tada niko nije se... Ne, ovo su istraživanja posle izbora. Dobro, da, znam. Pre neki dan je, ako se sećamo, ovaj Đorđe Vukadinović. Ali je i pre istraživanja svima bilo javno. Pa naravno. I bez istraživanja, da, svi smo znali. Pogledate društvene mreže, idete na ulicu. A isto moram da kažem... Ali da je pod pitanje bilo, ajde sad da budemo potpuno iskreni, da li će to značiti da odu sve firme iz Srbije, da se cene nekretnina padnu sa 5.000 na 500... Ili da li biste ovo prihvatili da ostanete bez posla, na primjer? Da ostanete bez posla, da vam se dete, ovi najveći zagovornici ruske opcije kojima su deca na školovanju u Švajcarskoj i Zapadnoj Evropi, znam ih mnogo takvih, da im se deca odatle vrate. Nisam siguran da bi ta istraživanja gospodina Vukadinovića bila tak. Ali okej, ovako su postavljena i... Verovatno ne bi bila taka, popravila bi se za 5%, jer taj luksus školovanja dece nema više od 5%. Ne samo luksus školovanja dece. Dobro, dobro, da. Videli smo da je Milošević, vi ste bili akter u ostalom toga, pao, nije pao 10 godina, ali posle onog užasa koji smo doživjeli, posle NATO bombardovanja, vrlo brzo je pao. Ja sam bio akter toga i znam šta znači biti u sankcijama. Ako bi nam Zapad stvarno rekao uvešćemo vam sankcije. Beograd i Srbiju uopšte u sankcijama. Prema tome, zbog toga sam principijelno i moralno protiv uvođenja sankcije bilo kojoj zemlji. A tek sam protiv toga da stalno i neprekidno plašimo narod. Nećete dobiti vize, nećete moći da odete ovde, otići će investitori. Nijedan od investitora nije u Srbiji zato što voli Srbiju ili iz emotivnih razloga. Nego zato što ima jednu ima korist. Ali isto tako imaju veću korist. Ali ovo što je Robert rekao, povukli su se iz Rusije, imaju veću korist i jedna Coca-Cola ili jedan McDonald's koji je otišao iz Rusije. Ima štetu od preko 2 milijarde godišnje. Pa o tome pričamo. Šta je njima da se povuku iz Srbije? Ali o čemu mi pričamo? Ako su se već povukli iz Rusije. Da plašimo narod da će nam otići investitori, je li to? Ne, ne, ne. Ili da nećemo moći da školujemo decu u inostranstvu. Ili kako jedan od naših akademika reče, pa nemojte ni da se grejete zimus, jel? Pa da, to su preterivanje naravno. Čujte, dajte da stavimo u okvire ozbiljne priče, a ne navijanja. Vi ste vodili Beograd pod sankcijama, ali ste posle isto tako učestvovali u rušenju Miloševića. U rušenju Miloševića koji je to izazvao. Ne, ne osjećam se ja tu, Roberte. Roberte, ja se tu ne osjećam prozornim. Ja sam často radio svoj posao. Pa naravno, pa o tome ne. I sa Miloševićem. I posle. I posle toga. I drugo, jako dobro znam šta su sankcije, šta su zapadne iživljavanja i NATO iživljavanja nad ovom zemljom i bombardovanja i jako dobro znam šta je njihovo licemerje posle 5. oktobra i šta su sve obećavali, a šta nisu uradili, ni do dana znanju nisu uradili. Nemojte više da lažemo narod. Na tu temu... I nemojte više da foliramo narod. Zanimljivo je, direktorka USAID-a, jedne od ogranka USAID-a u Beogradu je pre par dana gostovala i rekla je da je USAID potrošio za zadnjih 20 godina 800 miliona evra na unapređenje ekonomskog i političkog sistema civilnog društva. Vi znate kako trošite, pa. Ne, samo da završim. A dobro i ja znam. Ne, samo da kažem. Kažite koliko je neto od 800 miliona evra ušlo u ovu državu, a koliko je podeljeno njima? Ušlo je na razne načine u državu, ali efekat je taj da je
ovo što gospodin Čović kaže je tačno, da je antizapadno raspoloženje sada veće nego 2001. Zašto? Kad ste vi bili, jel tako, na jugu Srbije? Zato što nas gaze, pritiskaju, zavrću ruku neprekidno. I taj silni novac, očigledno, nije, i sad vi kad slušate nju, oni kažu da, mi smo uložili, zaista, ja sam vidio mnoge škole na kojima stoji znak USAID, to je sjajno što su objekti neki, ali sve ovo o čemu pričamo, očigledno nije završilo tako kako treba i rezultat je porazan u krajnju smislu i po Sjedinjene Američke Države i po Evropsku uniju, jer oni nisu kupili srce srpskog naroda sa tim za 20 godina. Pa ne prodaje se srce. Ne, ne, naravno. Dušu ne možeš da prodate. Naravno, drugo, naravno. Kad ste već to pomenuli, ja to znam praktično, ja sam to radio, i na jugu centralne Srbije, Preševo, Bujanovac i Medveđa, 70% tih para ode na njihovu birokratiju, smeštaj, pa putovanja, pa ovo, pa ono. 30% završi. Hvala im lepo. S tim što ja tu nemam šta da kažem, niti da se divim. Gospodo, vi ste srušili našu zemlju. Ne ulazeći u to kako smo mi došli u tu situaciju. Da, naravno. Isto tako da kažem, evo Ukrajina. Evo Vitali Kličko, na primjer. Izvinite, Marija, Ukrajina je jako puno dobila para. Novca, jes. Ne znam da li ćemo se složiti, ali to je jedna od najkorumpiranijih zemalja. Dobro, da, ali da ne ulazimo u njihovo... I najsiromašnijih. Pa zato što ima svoje oligarke, kao što je Igor Kolomajski i tako dalje, koji su... se tako mastili da nam reći. Ali evo bilo je, ajde, pričat ćemo i o ovome što se dešavalo na relaciji Hrvatska-Srbija, odnosno ovim nevjerovatnim izjavama hrvatskog predsjednika, za mene makar. Pre toga Vitali Kličko u Davosu je rekao u intervju za Švajcarski list, kaže, Ukrajinci će biti oslobođeni od Rusije kao što su Albanci oslobođeni od Srbije. To sam čuo da je demantovao, navodno, i njegov kabinet i on. Da. Iz ambasade kažu da on ima pravo na lični stav, ali nema veze. Da. On je rekao, pronađite mi audio ili video snima koji to dokazuje. Sad pretpostavljam da je taj albanski novinar je navodno poznat po toj vrsti, da kažem, plasiranje fake news, i sad sigurno su pokušali da ga zloupotrebe. A ovu prvu izjavu koju ste pročitali, podsjetite? Ne, ne, to sam pročitala, a ovo pitam sada za Milanovića. To je moje pitanje. Da. Ovo što se Milanović dešava u vezi sa... Neki, od one graničnog spora kad su bili migranti 2015. i ono šara i malo i šta ja znam. Do danas, uz par nekih lucida intervala gde je par meseci delovao kao da je, da se tako izrazim grubo, kao da je normalan, on zaista, ja vidim da je i hrvatska javnost u najvećoj meri skandalizovana šta on izjavljuje i na hrvatskoj unutrašnjoj sceni. Tako da ja njega ne bi stvarno posmatrao kao nekog tu sad aktera. Ali ajde da vidimo zašto nema te reakcije iz te Evrope i zašto smo mi u Srbiji, evo što vi kažete, nisu uspeli da nas kupe. Zašto? Zato što u takvoj jednoj situaciji ne čujemo ni jedan glas. Čujemo Violu von Kramon. A to nije na prodaju. Nemojte čujemo... da pričamo da nas kupe. Naravno, naravno. Nije to na prodaju. Ne. Uslovno. Nisam mislila, naravno. Nisam mislila to. Ni nego zašto nisu zavedu, uspeli... Zavedu. Da nas zavedu. Pa to je već drugi odnos. Polova i ovih stvari moguće i da se zavedu. Zašto? Oni. Zato što, evo, na primjer, pomenuli ste vi Fiolu von Kramon. Znači, ona koja, ne znam, ispostavlja ustave Srbije, koja priča o ne znam čemu i tako dalje. Ljudi, koja ona da postavlja ustave parlamentarne? Naravno, da. A onda ne čujete ni jedan glas iz Evropske unije koji kažu, on kaže, Milanović kaže, nikad nećete ući u Evropsku uniju kao zato što tražite da oni koji su ubili ljude, koji su bežali u izbjegličkoj koloni, koji su ih granatirali, među njima i 6 dece, odgovaraju. Vi ste čuli šta je izjavio po pitanju porodice Zec. To je za mene još odvratnija stvar. Znači, on je rekao, evo, dobili su odštetu, šta više hoćete. Šta hoće više. Znači, to su stvari... izvan sistema. Ali oni su članica Evropske unije, kojoj niko ne kaže... Zamislite da je naš predsjednik tako nešto izjavio. Slušao sam i Plenkovića koji je rekao, i popitaju tu neke ucenjivanja Švedske i Finske i šta ja znam, da prosto njih deluje mi da je dobar deo hrvatskog javnog establishmenta sramota, a Evropska unija ne reaguje, prosto znamo kako to funkcioniše. E pa to je problem. Pa prvo, sramota je da Hrvatska sama nije pokrenula taj proces protiv 4 pilota. I sad, pošto smo pominjali i SPS i moje političke periode, i tu sam bio direktni učesnik, jer kao gradonačelnik Beograda smo mi pokrivali kompletan taj pravac prilikom bežanja ovih 95. naših jadnih ljudi 95. godine. I znam direktno šta se događalo. Mi smo držali sve do Banja Luke, jer u to vreme je Milošević zabranjivo da ti ljudi dođu u Beograd. Ali smo mi kao beogradska vlast doneli odluku da će biti u Beogradu i bili su u Beogradu.
Tako da znam šta se događalo i prosto je neverovatno da sama Hrvatska država je tako napredna i u Evropskoj uniji, zajedno sa tom Evropskom unijom i raznim fiolama von Kramon, nisu pokrenuli taj postupak. Taj narod nije imao nikakvu odbranu, da znate. Oni su mitraljirani, raketirani, kao zbeg na cesti, kao ono u Drugom svjetskom ratu, ovi ratni filmovi koji su bili. I nikom ništa. Nikom ništa. Trgovina ljudskim organima, nikom ništa. Vrednosti Evropske unije. Pa gde su tu vrednosti Evropske unije? Ja nisam za ratne zločine i uopšte sam za ma ko je počinio ratne zločine da odgovara za to, jer oni ne zastarevaju. Ali gde su tu vrednosti Evropske unije? Mislim, nemojte da žmurimo na neke stvari. Imam prostora i mogućnosti da kažem to vrlo jasno. Naravno, ako ste na određenim funkcijama i pozicijama u državi, vi nemate pravo, iako vam emocija nalaže da izgovorite neke stvari koje su malo jače i žešće, ali da time zadovoljite sebe, a da nanesete štetu, ponavljam, nečemu što treba bude naša svetinja, naši nacionalni i državni interesi zasnovani na ustavu ove zemlje. Jer taj ustav nema pravo niko da krši. I nemojte da stalno sada fingiramo ili ne znam šta radimo. Jer stalno je prisutna, znate, kontradiktornost. Zašto bi zabranjivali bilo čije medije? Šta je, neki narod, sad pričam konkretno o tome da se zabranjuju ruski mediji. Šta vi mislite da narod u Americi nije svestan da prepozna ko je u pravu ili ko nije u pravu? Čitao sam interesantan članak u Vremenu o Noam Chomsky što je napisao. Potpuno je dao jedan potpuno realan presek, kao što je i gospodin Kissinger dao potpuno realan pristup. I onda dođete oni do toga da, jedan satiričar, kakav je ovaj mali Zelenski, napadne jednu Kissinger. Gromadu diplomatsku, kakav je Kissinger. Nije Kissinger uvek bio na našoj strani. Prema tome nemam nikakvu emociju, ali treba biti samo realan čovjek. Jer ove igre koje se sada igraju su jako opasne za čitav svet. Da, naravno. I ono što postavljam ponovo pitanje, gde smo mi, odnosno gde je Evropa, kada se ovo sve završi, vidjet ćemo kako će se završiti. On je rekao još jednu zanimljivu rečenicu prethodno. Rekao je da bi dao savjet da se ne rizikuje bezbednost Evrope zbog par kvadratnih kilometara u Donbasu i tako nešto, pa su mu i to zamerili. Ne, ali tu imate isto diskusiju, Marija. To je isto za diskusiju. Nije naša stvar. Naravno, ne možemo time da se... Ali ajmo našim stvarima da se pred kraj... Ali vi možete pričati o Krimu kao da je neko okupirao Krim kad je to bilo večito rusko. Ni o Donbasu, ni o Luhansku. Ali nemojmo da zaluđujemo narod. Ali u jednom momentu je bilo ukrajinsko. Pa i u jednom momentu bilo neko poklonio. Pa ne, prosto bilo je. I bilo bi verovatno i dalje ukrajinsko da nije krenula pošast koja se zove nacizam. Znate šta, mi kukamo ovde na ovim prostorima i pričamo o tome kada kažemo za dom spremni, što je nacistički pozdrav. Isti takav nacistički pozdrav vam je slava Ukrajini. I to ne kažem ja, to piše u zapadnim medijima. Nemojte da se mrštimo. To je istina. I pustimo narodu neka sagleda svoju istinu. I štitimo naše, ponavljam, ko papagaj, nacionalni i državni interes. Pred kraj, nije nam još mnogo vremena. Što mislite kako će izgledati vlada Srbije? Evo da, pa delimično sam mislio i na to kada sam govorio o onom šahu i na onom žrtvovanju figura. Ja mislim da smo se tu našli. Naravno, gospodin Čović nije specifikovao na koje je lovce. Konje je mislio. Ne, vi ste mislili sad na lovce. Ne. A opre ste rekli konje, ja sam pitala šta to znači, vi niste teli da kažem. Ima tu i pešaka. Bez obzira na to što, naravno, mi ćemo uvek reći i svaka suverena zemlja će reći da sama pravi svoju vladu i da na vladu ne utiču ni ambasadori i to tako i treba da bude, ali sigurno je da na vladu utiče, na sastav vlade utiče neki opšti pravac politike. I sigurno je ukoliko vi planirate da vam od jesen ili kad već vlada bude formirana, verovatno kako stoje stvari, koliko se u ovom regionu gospodine Čovića tamo na jugu Srbije, koliko se ponavljaju... Oko jednog glasa, da. Regionu, oko jednog glasa, da. Jel gotovo? Nisam se ispratio. Izgubili su Albanci i manje glasova. SPS je dobio taj glas. SPS je dobio. Samo izvinite. Da, to je vaša tema. Da kratko kažem. Izgubio je ovaj Kamberi zato što narod gleda kakav mu je status. Ja tog dečka i mladića znam kad smo tamo imali te probleme 2000, 2001. i tako dalje.
On je bio vrlo, vrlo siromašan. Sada nije. Na tome... Mnogi su, što kaže, iz tog perioda. Da. Ove, ali šalu na stranu, pretpostavljate da će vlada biti sad, je li tako nešto, od jeseni formirana i sam siguran da neki opšti pravac će uticati na to kakav će biti sastav vlade sad. Naravno, iz ove pozicije potpuno i svi, čak ste vi ili neko je pitao kako to se uopšte ne priča. Pa ne priča zato što se ne zna i svi znamo da će se to odlučiti poslednjih nekoliko dana i da sva ova nuđenja javna od strane nekih, da kažem... Što je jako ružno. Jeste, ali prosto je besmisleno. Vidim da se Zorana Mihajlović, recimo, pominje na dve naslovne strane, ako biste morali da se kladite... Nisam na Zoranu mislio stvarno... Ne, znam. Ne znam da niste, nego ja sad potpuno drugo pitanje postavljam. Ako biste morali da se kladite na to da će ona biti u sledećoj vladi ili ne... Ja mislim da hoću. Ja bih to prepustio kladionicama. Pa ne znam, da, kladionice su imale vrlo interesantne kvote pre desetak dana je izašao tekst. Ja bih se kladio i na ostanak SPS-a u vladi i na ostanak Zorane u vladi. Na pragmatičnost svih strana. I da dogovor oko predsjednika vlade. Ima varnica određenih, a u šaku imate puno različitih figura. Pomenju smo konje, skakače, lovce. I obrti su mogući. Imate pešake, pijune, imate kralje i kraljicu. Znate, ako kralj i kraljica pogreše sa žrtvama, onda dolaze oni na red. Dobro, šta bi vas iznenadilo, na primjer, da se desi u vladi? Mene? Da, da naprimjer, posle 30 i kusur godina politike na ovim prostorima, Marija, ništa. Nema ništa, baš ništa. Ja samo očekujem da dođemo do stručne i kompetentne vlade. Koja će voditi računa o nacionalnim interesima. Ali to je posao nekih drugih figura u šahu da to odrede i mislim da će to tako ići. Sport nam je još ostao pred kraj, Zvezdi ide odlično. U futbalu, jel da? Aba Liga večeras. Ne, nećete me navući pa poslije da me zabranjuju ovdje kod vas da ja komentarišem. Aba Liga ide večeras, igramo drugu utakmicu. Cilj nam je da ponovo pobedimo. I cilj nam je da odbranimo titulu u Aba Ligi, što mislim da Zvezda potpuno i zaslužuje. U sva uvažavanja naših konkurenata koji imaju odlične timove, skupe timove, iskusne igrače i najbolje trenere u Evropi. Dobro. Finale Lige šampiona. To sam ja baš htela. Nije se Čoban izjasnio, Robert se nije izjasnio oko košarku. Njemu u futbolu. Ja se držim za lokal patriotizma. Koliko klubovi iz sistema Vojvodine šalo da stradimo stvarno tu sjajne. I rukometaši odbojkaši da ne pominjam samo uvek futbol i košarku. Bez futbola i košarke. Ako za 15 dana budemo mogli da kažemo isto ovo, da smo na istom stavu kad je reč o ratu u Ukrajini, recimo 15. juna mi se vidimo ovdje i kažemo nije se ništa promenilo, je li bi to bio veliki uspeh? Pa ukoliko nijedna konsekvenca po nas se ne desi loša, to bi apsolutno bio veliki uspeh. Ja mislim da bi bio veliki uspeh i da to treba tako i da bude. Jer konsekvence mogu da budu i ovakve i onakve. Držite se nacionalnog i državnog interesa i budimo prvo patriote, a posle saradnja sa NATO i ostalim stvarima. Pravit ćemo presek 15. juna kad prođu svi ovi susreti zanimljivi. Hvala vam. Znači imamo otvoren poziv za 5 dana. Mi dolazimo. Da, vi svakako dođite pa ćemo vidjeti.